tekst Srbislava Minkovića, Švale Rancija. Bio je tu prisutan u našem pozorištu, ali nekako nije došao na red. Ove godine, ovog leta je nekako došao u moje ruke, ja sam to pročitao i ponuđeno mi je da režiram ovu predstavu. U prvi mah sam mislio, ma ne znam šta će biti i kako će biti. Onda sam se dohvatio adaptacije teksta, prilagodio ga sadašnjem trenutku, modernizovao i prilagodio ga našem ansamblu, jer ipak nije lako staviti na repertoar bilo koji komad kada u ansamblu imamo osmoro glumaca, a recimo imamo sedam likova. To je vrlo komplikovano i teško, ali uspio sam to nekako da dovedem u red. I onda smo krenuli u realizaciju ovog teksta na pirotskom dijalektu i mislim da će biti vrlo zanimljiva predstava. I mislim, akcenat je ovde da se publika zabavi, da se nasmeje, da se prepozna i da ode kući razmišljajući o svemu što je gledalo u ovoj našoj predstavi. I da se malo zapita našim nekim naravima, da razmišlja o nekim našim naravima, o pirotskim naravima, o naravima svih ljudi u Srbiji, a ne samo u Srbiji, nego i šire. Eto, u predstavi igra skoro ceo ansambl, svi osim Natalije Geleban, tako da u četvrtak se nadam da ćemo svi uživati i u našoj igri, mi na sceni i publika koja bude u našoj sali.